Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli na moj i Stefin kanal. Ovako je naš kanal. Mnogo će da bude zanimljivih klipova. Ako neko bude voleo da ih gleda. A da, ali ako ne... Ej da, svaki klip će da bude što zanimljiviji i zanimljiviji. Što ima veze? Tako da... Slobodno dođite na kanal Srđan i... Stefan Babić. Da. I tamo ćete da vidite razne klipove. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte i subscribeujte za zauvek. Ali ako ne, vaš pauk će da vas ubije za zauvek. I mi se vidimo u drugom videu na mom kanalu. Na mom i Stefinom kanalu. Bye.